toi toujours des cartes postales des Bahamas, maman. Les hommes qui passent tout le temps sont musiciens, artistes, peintres ou comédiens, souvent. Les hommes qui passent, maman. Dobar dan, dobrodošla. Boba Stupar, Slobodanka Boba Stupar. Tu da kažem, grafičar, je li tako? Pa, kako bih rekla? Možda se kaže jednom grafičar, pa, uvek grafičar, ali ja zapravo više nisam samo grafičar. Naravno. Zapravo da ti kažem ono što me obradilo i fasciniralo, ja volim unutrašnju arhitekturu, vidim da si prvo ti to završila na Privrednoj akademiji, pa si onda, to je bilo 71. pa si onda 76. završila i grafiku, osim grafike. I uvijek je lepo kad se na neki način čovjek šire edukuje i kad na neki način može da se bavi nekim disciplinama onako potpuno rasterećeno i da pritom ima to neko stručno znanje koje se ipak stiče u školi. Pa da, može da se kaže da sam prešla dug put. Pa jesu. I još ga prelazim. Da. A drugo, ono što je zanimljivo, recimo, ti si posle primjenjene akademije gde si unutrašnju arhitekturu i grafiku završila jedno pa drugo, otišla na likovnu akademiju da grafiku na neki način usavršiš, posle u Atinu, pa onda si išla i u Francusku, i u Englesku, i u Nemačku, i mislim ti stalo negde putiš i u principu skoro da i nisi ovde. Pa ne baš, nije baš tako da nisam, ali dosta sam na tom dugom putu, kako sam ti rekla, sam prešla dugi put, razne su se stvari tu dešavale i razne promene su se dešavale, očigledno nije me bilo strah od promena. I u samom radu, kako sam od početka nekako krenula, mnogo sam eksperimentisala, nekako se nisam zadovoljavala da usvojim neki ili izgradim neki svoj izraz ili rukopis i tako i tu se definišem i ostanem, nego sam se kretala i nekako na neke izazove odgovarala. Tako da, ja moram da priznam da je tvoja monografija na neki način, bar meni, a bar to i mnogima koji nemaju prilike da prate svuda tamo gde boraviš u toku godine, kad su u pitanju bar ove zemlje u okruženju. Tvoja monografija koju je uredila Dragica Vuković, Galerija Beograd je izdavača. Ona je pokazala nekako jedan kompletan opus i vrlo zanimljiv opus, naravno, koji beogradska publika nije imala da vidi sve u nekim segmentima. Pa to je neki način i zadatak takve jedne knjige, nekako da se sagleda kao celina nečiji rad, bez obzira na sve faze kroz koje čovjek prolazi i sve te promene koje radi u svom radu i nekako, ja mislim da i samim umetnicima kad im se napravi knjiga iznenađenja, u stvari da vide ponovo šta su sve radili, neke stvari, prosto čovjek samo prolazi kroz njih i pogotovo u mladosti ne zadržavaš se mnogo, kao stalno imaš neki izazov i poriv da ideš dalje i dalje i dalje, a onda kad u stvari treba da materijal prikupiš i organizuješ za knjigu o svom radu, onda tek nekako i sama sagledaš kako se ta celina u stvari od tih segmenata gradila. A dobro, naravno monografija ima sjajne fotografije i ono što je uvek u monografiji dobro, to je da taj deo priče u stvari bude na visokom nivou. Od Vlade Popovića i preko nekih raznih drugih ljudi i odavde i naravno stranaca koji su to fotografisali, govore da taj kvalitet zaista prvoklasan. A jesi ti to radila onako u vreme kad si te radove pravila ili si sad naknadno recimo nešto Pa veliki deo fotografije je nastao u vreme kad su rađene, zato što dosta fotografija je, radovi su neke in situ instalacije koje su tad snimljene i više nisu tako ponovljene, jel? Tako da tu ima veći deo fotografija koje su rađene baš u vreme kad su ti radovi nastali ili kad su izlagani
i slajdovi svoje vremeno pre digitalne tehnologije i tako, ali Vlada Popović je dobar deo radila. Recimo kad rade monografiju, pa se onda sete da nemaju fotografije. Da, to se, i onda to se svima došlo. Obično, mislim, ono, uvek je najveći teret, recimo, to je da odlaziš, da tražiš, da istražuješ gde su radovi, pa da ih na neki način fotografišeš, odramljuješ i ne znam šta sve radiš, da bi to napravio. Pa jeste, generalno je to, u stvari, kako rekla, da ovaj čovjek se ne bavi možda toliko samim sobom u smislu kao šta sam sve radio, gde sam bio, kako sam počeo, dakle, šta krenulo, dok ne dođu u situaciju da nekako mora sebe kao celinu neku da sagleda, da sagleda i da predstavi. A kad reče da sagleda sebe, šta je to što je bilo presudno, recimo, da se odluči za unutrašnju arhitekturu na startu, recimo? Jer to je divno, zato što, recimo, sve te instalacije koje radiš zaista traže poznavanje i te vrste priče, što danas, recimo, dobro dođe, ali... Pa ne znam šta da, mislim, verovatno to su sve neki elementi koji postoje i verovatno kao devojčica kad sam se rešavala čime bih se bavila, meni arhitektura bila kao nešto jako zanimljivo i međutim kad sam ja završila tu unutrašnju arhitekturu, kad sam se bavila jedno 5 godina time, onda naravno sam shvatila da to nije to i da tu ja moram još da tražim. Pa sam se onda vratila na akademiju, pa studirala grafiku, pa... A čekaj, kako si, jesi ti priznati bio neki ispit ili šta? Da, prve 2 godine su mi priznate, od 3. godine sam išla. Aha. Znači, mislim, bili su čak voljni da mi priznaju i 3., ali bih morala malo da napravim neki veći napor, ali ja sam u to vreme i radila i studirala, tako da mi je to bilo onako, mislim, bilo mi je okej da idem od 3. godine. Sada, ti i Ante Marinović bili u braku, je li to vreme bilo kad si bila u braku ili ne? Pa da, ja sam se u stvari upisala ponovo na akademiju, na grafiku, neposredno pre našeg braka. Aha. Ali ove, da, to je bilo to. A koliko je bilo teško, s obzirom da ste oboje uspešni u svojim poslima, koliko je bilo teško, recimo, da dva takva umetnika, recimo, dele prostor ili šta ja znam, život sve jedno? Da, pa šta znam, to je, mislim, različiti su primeri, ali, mislim, moje neko lično iskustvo je da je to na neki način jako dobro u početku, jako stimulativno, nekako ljudi idu zajedno kao tandem, podržavaju jedni druge, dobro se razume i šta znam, ali onda u nekom momentu možda, obično kad su ljudi par, tako i tandem umetnički, ja koliko vidimo, gledam oko sebe, to nekako dobro funkcioniše, ali kad se tu još napravi porodica, kad dođu deca, onda je to kao još jedan treći entitet oko koga treba da se sad neko još dodatno angažuje i onda tu onda nastanu problemi. Onda, na primjer, neko nema dovoljno vremena. Pa je došao Petar, onda je poslao... Da, pa da, zato što je to jedno još ono kao puno radno vreme angažmana koji neko mora da posveti, a to onda i verovatno se vremenom možda iscrpi se ta neka zajednička energija i onda svako reši da ide svojim putem. Mada, mislim, ima vrlo uspešnih i u našem okruženju uspešnih umetničkih parova sa velikim familijama, sa brojnom decom, tako da nije to neko pravilo, ali eto, to je moj iskustvo. A dobro, recite meni, u grafici si pronašla recimo ono što si na neki način očekivao da naučiš na akademiji, arhitektura na neki način bila unutrašnja, opet nedovoljna, a opet ti se baviš i slikarstvom, naravno, u cijeloj toj priči. Jesi razmišljala recimo o nekoj specijalki na tu temu u neko vreme ili misliš da je ovo bilo dovoljno kao znanje za... Pa ne, mislim, kako ti kažem, na akademiji dobiješ neki osnovni vokabular sa kojim treba posebno što da uradiš u životu. Ja sam po prirodi čovjek koji, mislim, istražuje i u momentu sam shvatila da ja i umetnost shvatam kao proces istraživanja. Tako da, mislim, grafikom sam se ja bavila do po izlasku sa akademije jedno 7, 8, 9 godina, baš samo isključivo grafikom, crteži grafika. I mislim da sam tu isto napravila neke prodore. Isto sam od početka, mislim, sam baš ono istraživala materiju i mediji, neke prostore unutar toga otvarala. Čak evo, mislim da sam neke stvari... Moja prva samostalna izložba u grafičkom kolektivu je bila
79. godine, mislim, i tu sam ja imala jedan komad koji je zauzimao ceo onaj frontalni zid. To je bio jedan komad kao triptih, ali jedan prikaz koji je bio, ne znam, skoro 180 širine. Ne sećam se zapravo da je pre toga tako velikih formata u grafici kod nas bilo. Možda ja ne znam, ali mislim, ne znam. Tako da, i mislim, i neke druge stvari. I onda kad sam pretpostavljam, imala osjećaj da to sad meni nije više dovoljno, onda sam krenula i u druge medije i već 85. godine sam radila i neke, uslovno rečeno, skulpture. A onda dalje redom se sve jedno po jedno otvaralo, tako da u stvari sad sam ja najmanje grafičar i u jednom periodu nisam, radila sam onako grafiku jednu, dve serije godišnje uz druge stvari, pa onda sve manje i manje, onda se desilo da nekoliko godina uopšte ni jedan grafički list nisam odštampala, dok nisam bila pozvana u grafičku, u međunarodnu radionicu kako se zove ova grafika, Centar za grafiku na Akademiji likovnoj. Tad sam zapravo stvarno, ono, mislim, radila grafiku posle možda skoro i 10 godina, naprimer. Ne računajući digitalne printove, što u stvari jeste tu opet logika grafike. Ja. Uh-huh.